Pozdrav ljudi. Dobrodošli u novi stream. Kamera mi ne radi baš, iskreno. Tako da ono, evo me, trenutno sam na Staroj planini. Streamujem bez kamere, nažalost. Ali nadam se da nećete izgoreti zbog toga. Zato što, znači, gledajte, slušajte šta se desilo, okej? Okay? Znači, trebalo je sve da bude super. Poneo sam kameru, poneo sam mikrofon i došao sam na Staru planinu. I kad sam došao ovdje, sam skapirao, sam zaboravio mikrofon. Tako, bukvalno streamujem, znači, nerealno priča, nerealno, majke. Ne verujete šta se dešava. Ali dobro. Bitno je da radite. Da radite, WTF, ne radite vi ništa, nego ono, radi stream. Okej, okay, a ljudi, može neko mi objasniti zašto je Fall Guys propao? Znači, šta se desilo? Ja sam se spremio da igram večeras LOL i Fall Guys. Šta hoćete da gledate više od toga? Iskreno. Napišite u chatu. Za svaki slučaj sam skočio. A što me gurate? Čemu gubljeni? O, poleteo sam. Dobro, lagano prolazim. Mogu bi čak duvati, mogu li ga? Pravo samo. Ne, ne! Wow. Dobar, prošao. Okej, okay, gdje idemo sad? Ćemo malo skroz desno. Ne, ajde. Auči, ne udara. Koji fail, dobro. Skroz desno. Dobar, prolazim, ne! Qualified, dobro. Top. Lol. Trola frajer stavio sliku. Da, okej, okay, hoćete lol više, a? Okej, okay, aja lol. Sad to ću game da mi srčuje, da znate. Ranked, odmah idemo na ranked, zato što sam tata igrice, ne moram da čekam ništa. A stvarno dobro igram, znači na ovom accountu sam, sad ću vam kažem koja je divizija. Silver 1, ko se nasmeje u chatu dobije ban, okej? Okay? Ko sam smijel četak da bi je ban. A za to vrijeme, dok... A on mi je ovdje, brate, pustio u muziku iz ovoga. Ček da ugasim to. Sound, enable sound, ok. SFX, ok. Music off. To je to. Oh, man. Dobro, ok, nisam znao da ćete LOL da igram. To je cool. Jel dobro radi stream, znači sve ok. Among Us, e, igrao bi Among Us, brate, vidio sam jedan lik, bukvalno jedan samo od vas je napisao u chatu, igra Among Us. Igrao bih, ali problem je u tome što... šta je problem? Problem je u tome što nema nikoga te, brate, niko neće da igra večeras, tako da ono jebi. A ne, vez. O ne, ja sam zakasnio! Fuck, man! E, gledajte kad stignem. Stišem 100% zašto sam tata ovih igric. Moram samo da se koncentrišem, ovaj lik je izgubio, na primjer, sigurno. Samo idem siguricu. Dobro, idemo dalje. Oh, ne! Penis je maleni, penis. Ovdje sam malo failo. O, ne! Ne. Sad će me udarat cijel dan. Ne. Au, ovo ne smije mi se dešava ako hoće proći. Ne! Zašto loše istajmiram ovako? Dobro. Aj polako sad, čekaj da prođe. Okej. Okay. Stižem, i dalje imam šanse. Tek se jedan li kvalifiko. Ne vjerujem da sam udario te, brat, tamo 3 puta, brat. Mogu da stignem i dalje, jer sam mnogo dobar ovdje. Samo polako, ajmo sad. Okej. Okay. Moram kroz sredinu, inače sam izgubio. Mora da idem na sve ili ništa, jel' tako? Ajde. Au. Ne. Dobro, idemo ovamo. Okej. Možda stignem. Auć. Ne, što sam? Ne stiš. Au, brate. Lolu traži game i dalje, okej. Okay. Ja ne vjerujem kako sam izgubio ko retard. Ko retard najveći. Čuo da kamera ti se zamrznula. Brate, ne radim u kameru. Trpnu si 216 puta. Kapirate kao ako trepem, pošto mi ne radi kamera. Neko je donirao. Tako? Ili sam ja glup? Sam glup.
Nisam video. Ok, otvaramo onda Streamlabs. Kako da vidim to već? Ne mogu da na... Aha, evo ga. Andrija je te donirao 1 euro, kaže trepnuo si, ha ha ha. Kako sam trepnuo te, bra, ne vidim se. Vi ne znate da li sam ja trepnuo ili ne. Sam pravo opet. Dobar, opet sam pravo. U, neću stići, idemo levo. Dobar. Ok, našli mi je game loss. Prošao lagano, prošao lagano. Što sam ja, top, ok. Mogu bi igram Akali. A što bi još mogu igram? Yumi, banujem i Yasuo, uglavnom, skoro svaki game. Inače, da znate šta radim na staroj planini, bukvalno ništa. Blame sa ekipom koja se zove iz Dota, Tempo eSport, oni su ovdje došli na... na bootcamp. Ko zna šta je bootcamp, nek napiše u chatu 1. Ali nemojte da trolujete, jer verovatno niko ne zna od vas šta je. Mogu bi Darius da odigra možda. Bootcamp mapa na PUBG-u. Nije te vra, bootcamp je... to ti je kada ekipa ode... Čekaj da smanji malo, okej. Bootcamp ti je kada ekipa ode, vrate, negde, znači u neku, zajedno svi odu na neko mesto i vrate odatle vežbaju tu igricu koju igraju zajedno. Znači lupam, ako G2 generalno ima ekipu koja igra uvek iz Londona i oni odu u Beograd na bootcamp, kao što su i bili, oni su u Beogradu na bootcampu, tačnije tu vežbaju malo. Au, što me bacao? Neću sad svi će proći. Ajmo. Te bro, ovo je Hrvat neki, pogledajte ovo levo. Hrvat 100%. Ima ono, kako se zove? Au, opet me prebacio na LOL, vrat. Čekaj da završim game. Ne, zbog LOL-a neću proći. Ne, gurni me. Ne. Hajde. To, dobro je. Okej, da vidim što imamo da uzim. Imamo Alistar, Kaisu, don't play Akali, play Morde. Okej, don't worry. Znači oni imaju mala fajta. Ja bih mogao Dariusa, brate. Dariusa nisam dugo igrao, iskreno. Neću Morde, ja sigurno da igram, brate. Okej, šta si igra na Dariusu? Flash TP? Šta si igra ljudi, može help, brzo, nemam vremena da idem sad, al' tam. Conqueror? Valja Conqueror, please help me guys, brzo u chatu. Koju runu da uzmem? Koju runu? Niko ne piše ništa. Koji ste vi pički, ja ne mogu da veram. Aj, ovako ću. Ghost, a igra se Ghost, okej? Flash Ghost. Aj. Kad je čoda bio pička? Conqueror Doom. Koji ste vi pički, niko ništa u chatu ni napisao. Okej, aj, igram ovo. Dok mi ne uđe u game, prestani da me prebacuješ. Okej, pomoranđa, jabuka. Dobro, ovo je lako, ovo je prvi nivo, uvijek je lagan. Pomoranđa, jabuka, ja sam na pomoranđa, jabuka je ispred, okej. Okej, ovdje je jabuka. Pao jedan lik, zamisli koliko glup moraš da budeš da bi pao na ovom nivou. Grož je ovdje.
Okej. Grožđe, trešnja, jabuka. Grožđe, trešnja, jabuka. Grožđe, trešnja, jabuka i pom... Grožđe, trešnja, jabuka, pomaranča. Grožđe, trešnja, jabuka. Grožđe, trešnja, jabuka, pomaranča. Trešnja ovdje, okej, lagano, lagano. Nemojte da se gurate. Pomaranča, lubenica. Pomaranča, lubenica. Pomaranča, lubenica, jabuka. Pomaranča, trešnja, lubenica, jabuka. Pomaranča, trešnja, lubenica, jabuka. Pomaranča, trešnja... A ovo je baš teško. Pomaranča, trešnja, lubenica. Pomaranča... Ja sam bio na pomaranči, jel tako? Jel tako, ljudi? Jeste! Iku hiljad! Iku hiljad! Evo ga, lol. A se glasno čujete, vrš, šta je ovo? Mogu se glasno čuje, okej, smanjit ćemo malo ovako. Uzimamo Doran Shield. U stvari, da li idem Doran Shield? Idem... Ne, neću Doran Shield protiv ovog. Protiv Singe da igram, brate, ovo je lagan lane bug, ono za mene. Ovo odmah me przivio u chatu, ne znam čemu hate. O, igram ovu glupu igru rock'n'roll, te bra, glupa igra. Doran's Blade uzmi. E, mogo sam Doran's Blade, upravo si, brate, možda i trebalo iskao. Ajmo, gure, gure loptu, gure loptu, gure. Gde gurate u stranu, jeste vi retardirani? Jeste vi retardirani? Gle ovi likove gde su otišli, ovaj bata nije ni tu otišao. U stvari on će ide prvi. Ne, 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 sad, ovamo, ovamo, gure, gure, gure. Bravo, bravo, ja sam ovdje korigovao. Ajmo, ne u sredinu da zabodemo. Ja sam guru nazad. Ja sam kriv od. Samo pravo, samo pravo. A smo mi loši, mi smo tek na 50%. Možda osvojimo, možda osvojimo. A u glegovi, glegovi debilko. Glega, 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 šta radi? Debilu glupi. Guraš nam loptu našu, idi svoju guraj. Majmune. Au, a što skačem ja na loptu kad ne može? Okej, okej. Tebra, krenuo mi je game lola, ono, to, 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 pada ova, to je to. Ne mogu da je zaustaje sad nikako. Ha, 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 to je to. Okej, idem gamo game. O, ubit će me minjani, what the f? What the f? What the f? Au. Ubit će me on. Čemu gubljenje ovo? Čemu gubljenje? O, umrtav sam. Brate, ne, ja igram, ne mogu igram dve igrice odjednom. Dobro, aj prvo da samo da krenem na lane. Okej, ne disconnected, zašto? Zašto disconnected? Kako glupa igrica, brate, i quit, quit, exit, exit. Aj samo na lol se vraćamo se. Zabo ti facecam, da, nije zabo nego ni ne radi, glupi ste ko kurac, okej? Zato sam mi bacio foru kao, ako trepnem, doniram vam, nikad vam neću donirati jer ne radi facecam. Au, sad sam sve minjone, sad sam sve minjone sjebao. Svakog minjona sam skoro mašio. A ne vez, ne vez. Au, ovo je usro. Sing it, glupi te bro, ja ne gledam, ono, ubija me lik. Ko kretena me ubio, brat. Vidio sam da ste se smijali u chatu, ne znam čemu to. Kao vrištite mi, kao smešni ste. Okej, dobijem manu ako uzmem creepa. Možda dođe Jax. Okej, omaš još jednog gripa. Okej, još jednog. Bukvalno samo maš. Olih je razvalio lik. Što mislite iskreno, da li mogu da idem na mid? Teško, ja mislim. Ostavit ću ovdje trinket. Mogu malo da se iskučim ovom singedu, zašto je glup.
Nije meni prebacio lik, bukvalno. Ok, trade za mene. U turi trenč! Kakav doktor, kakav doktor igrica. I još mi beži od ovog, doktor. Ne, ne! Auuu, Alga Kenja. Alga Kenja da izbjegne moje E. Neću idem back. Kako ga je ukenjalo, ja ne mogu da verujem. Kako ga je usralo, brat. Ja ne verujem, majke mi, šta se desilo? Pro build za Darius, ajde vidimo šta se builduje na Dariusu, nemam blage iskreno. Au, brat. Trebalo, dobro je, dobar item sam uz. Ovdje ću da idem na Donna's Blade, Boots, ne, neću Boots u stvari. Možda bi mogao ovdje na ovo. Blage, nemam šta kupujem iskreno. Jel si naučio da igraš LOL od onog John Sinog? Ne znam što si napisao. Čoda, jel stvarno na svi doniraš? Doniram stvarno, ali ako trepnem te, bro. Ali vidiš u kameri da nisam trepnuo ni jednom, buraz. Tako da ono. Ti vidi, bro, Binjo. A ja ne znam što sam ja Singedu bežu gore. Realno, mogu sam samo da mu pomenem najlaganije, brate, na donju stranu. Opa, jeste vidjeli koji channel? O, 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 o. Gdje si pošao, brabinjo? A ne znam što sam upalio ghost ovdje, uplošio sam se malo. Možda nije trebalo. Dođi, dođi, bato, što pišiš? Ako on je full HP, okej. To je to, to je to. Tako se to radi, vrate, kad si tata igric. Samo da dobijem ulti, on je gotov, brabo. Okej. Ma da, rešite ga vi sami, bre, bez mene. Bravo, bre. Au. Dobro, prekinuo sam u TP. Nemojte posle da kažete da ne znam da igram. Gledajte kako les hitam. Jo, za malo. A stvarno sam doktor igrici, morate priznati. Ovdje ne znam što sam ostao, iskreno da vam kažem. Nemam blage, ali imam za Phage, imam skoro ceo. Djelić gleda i zapisuje, bukvalno buraz, bukvalno. Znači Phage mi treba, malo mi fali za Phage. Malo preran recall, iskreno, ali ne vez. Malo sam failovo, brate, ali jebik. Mislim, možda ste me zajebali malo, možda je trebalo da idem na Ignite, Flash Ignite ili Ghost Ignite. Neko mi napisao uzmi Ghost i onda sam sustro. Al Conqueror je valjda dobro, jel tako? Conqueror svi igraju na... Da, da, Conqueror je okej. Samo ja da se nafidam malo i to je to. Ove liko kupuje full AP, tako da ono, ne znam da li misle da je to dobra ideja stvarno. Ajmo, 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 brabo! Čekaj mene. Okej, nećemo ga stići nikad. Al dobro, bacio je... Ne mogu ga stignem, nije se to, ništa, ništa. Ništa, samo beži.
što bi ga jurio? Što bi ga jurio, vrati? A u, Jax me razvalio, vrati. Ja moram, vrati. Šta mi radi ovaj lig, buraz? Kakav gank, ono, stvarno, kako ne kapira, vrati, kad treba se povući? Previše pritiska na meni. Šta kaže chat? Čuda glava ti je kao sijalica, stara fora. Omašio se Kenona, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Dobro, ako ništa bot nam dobija. A on je već stigo, lik je već stigo. A mnogo loše igra ovaj Singed. Jax nas lomi, brat. Dobro, dobro, ne moram ja da idem. Au, gle ovo, dođi. Da palim ghost, ljudi, palim, ajmo. Nije radilo, nije radilo moj ku! Zašto me nije nahilovalo? Daj, noob. Moram mu napišem to, čisto mu objasnim koja je tata igrica. Ne mogu da verujem, brate. Kako glup heroj, brate. Ne mogu da verujem da je uzu kill na meni, brate. Rip mikrofon. 1-2. Jel' okej sad radi? A ispada malo, kontakt gubi, šta da radim? Nisam ja kriv, ljudi. Ne, ovo je gotov game, gotov game. Ja ne mogu da iznesam ovo. 1-2. 1-2, kako se čujem? Koliko loše igra. Kaisa se zove moja kravica, šta? Da, gle, stvarno, nisam ni provalio. On je već završio Rylai, bro. Jax se prefidan od... Mora je gubio se. Au, to mi je uradio lik. Kako smara ovaj heroj, vrat. Ja ne mogu poginem sad od njega. A zvuk slab, znam, brate, ono, neću ni da streamujem.
1, 2, kako sad čujem ljudi? Jel bolje sad? Jel bolje? 1, 2, top je sad, nemojte da lažete. A u mnogo se jako čuje. 1, 2, 1, 2. Sve je dobro, šušti, šušti. Uf, koliko me nervirate s tim mikrofonom, mršu kurac. Onda gasi mikrofon, mutujem se. Mutujem, mutujem, mutujem. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Thank you.
1, 2. Au, i dalje baguje mikrofon. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, lohohoho, koji bug, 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 bug. Bug, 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 bug. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. Gledaj, oni imaju vision, brat. Ajde, drži je! Bravo, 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 Malfet! Jebot! Em, jel se dobro čujem? Zakucala kamera. Ne, mene zanima jel se dobro čujem, ljudi. Znam za kameru. Da, dobro se čujem, aha. Popravio se mic. 1, 2, 1, 2, a del, meni ovdje piše kao da je preglasno, pa zato smanjujem. Mnogo je teško streamovati kad imaš samo jedan monitor. Mora back. Baš ga je izudaro sad jako. Meni je flash, tako za ono, moj flash je vrlo bit. Ja sam brat, bila Thank you.
Oh, sam se ja... Oh, fuck. Ne znam što sam preskočio zid, iskreno. Da li idem na ovaj item, iskreno? Ne verujem da mi treba toliko. A ušto se vratio? O, umrte. Treba je gurne Ajaxa samo. Treba je samo gurne Ajaxa. Ne. Mora pomognem Chris. Ok, ne mogu. Ne mogu nigde. Ne, nisam, nemam dovoljno dobre reflekse da je pomognem. Smors. Inače, ako pa imamo neke što... Tako... Svijetli cijel... Da, za laku noć malo voća, malo cezar salate, grilca neka batac i neki. To se zove osobe vaše. Neću ni da igram više Fall Guys, dok mi ne nađe game. Glupost je, bro. Ljudi nije uvala kamera, nego je namjerno stavio. Ja ne mogu da vjerujem da ljudi dalje nisu skapirali. Lol. Ne radi mi kamera, mislim nisam je ponao. Čudo što ne igraš sa delfinima ili sa drugima nekog. Tu ti nije kamera, to je samo slika, nema kameru kod sebe. Što nisi snimio reakcije na reakcije? Pa nemam pojma. Mislim, bilo bi previše očekivano i onda sam bio u fazonu a da ja budem drugčiji, znaš, kao neko gubljenje, peki. Streamuj češće, lol. Streamuj mi se Among Us, brate, iskreno, ali... Ali, brate, lol, evo, vidiš, buraz, ne mogu da se koncentrišem, zašto s jebe mi se mikrofon i sve i onda, ono... Da sam i to dočekao da se čuo da vrati na LOL. A igram malo. Što igraš sam? Pa brate, nemam pojma, imam me ovdje u hotelu i ono kao blame, niko ne igra LOL, svi igraju nešto drugo. Biznismen u golf četvorci. Hvala za subscribe, Nifty, Bogi Music, Dado Gutlić, Marquez, Jovan Milošević, hvala za subscribe. Ljubi vas, brat. Dobio sam mid, ovo je top. Sad mogu se koncentrišem na game, valjde, nadam se. Ognjen Pantić, Milan Cvetčka, hvala za subscribe. Čekamo te, ajde bani, ej.
Dođi brzo kao pagani. Dobio sam id, ovo je top. Zakočila ti kamera? Nije zakočila kamera, ljudi. Nego, nemam kameru. Nemam kameru, a ja sam na staroj planini. Kako da, kako da, brate? Zašto ti guh nije poslao kameru? Trepnuo si jazavac, nisam trepnuo te, bra, nego... A upanovali si, a zašto mi svaki gameboy ne ukvali? Zašto? Šta ćemo onda na midu? Hoćemo zeda nekog. A ne, imamo već Eka jungle, top. Au, lik mi čak i zeda uzo, jebot. Stane, treba jebati mater. Šta mogu onda, mogu Orianu? Igra mi se Orianna malo. Ma de mi se igra Orianna, iskreno ne. Jasu. Lol, ne daj Bož. Ne igra mi se ni Orianna kao je. Da uzmem ovde barijeru ili TP, razmiš? Barijeru, a? A da. Ne treba mi toliko TP, nisam ja doktor. Čoda mala puna krokodila. What the fuck? Da imamo, ja sam Silver 1, Silver Gold 1. Ujebote koliko jak MMR imam, pogledajte ovo. Nerealno. Igra baka lol, ne igra brate, ne igra. Na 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 na. Kada panično pikuješ. Jel si smuvao onu ribu što si pio na dejtu? Yes. Da li preporučuješ? Preporučujem. Ajmo na free, kod Zemana. Lol. Ja nisam u BG-u trenutno brate, ali izlazi mi se, znaš koliko. U posljednje vrijeme baš izlazim brda brate, na žurke, ono. Iskreno, baš mi se izlazi brate. Čekamo te, ajde bani. Kad će reak, što znači reak? Aha, reakcije na reakcije. Nemam pojma. Ljudi, iskreno, jel blejte na TikToku? Javlja mi se ova riba sa date, ok. Reša, brat, sutra, 100%. Auto ode prošla pata. Da, evo, bro. Nije rip kamera, nego je fora. Da, stvarno mi je glupa fora ili su ljudi koji gledaju glupi. Nešto ta dva. Ja bih pre rekao ste vi glupi, ali... Da, nemažemo, ali... Pa ajde, minjat ćemo se, nastupat ćemo se. Dođi brzo. Nije ovo bilo pametno.
Ne čuje se baka prase, to su ovde sa mnom igrači iz Tempo e-sporta. Na Stare planine su došli na bootcamp, oni igraju, ali oni igraju Dotu. Oni su najjači tim trenutno kod nas na Balkanu iz Dote. Ja sam... sa njima... Blim, samo igram LOL. Ovo će bude težak lane, iskreno. Ne sviđa mi se ovaj skin, animacija za auto, tako mi je malo njesr. On mora less hituje sa... To mora less hituje tako. Failao sam klipa. Dođi, dođi, brabinjo. Dođi, dođi. Failao sam dva klipa, iskreno, malo sam prerano otišao u... Gledaj koliko mi jure ovaj klipa, gledao? Lele, lele, lele. Odme je bacio pot, to je ekstra. Ja. Da, bravo, hoćeš tako me pogodiš, glup, so ne glupi. Ovo je ekstra kod phase rusha, izudaraš ga i pobegneš. Kako sam ga omašio, je li ovo realno? Ok, idem warden vamo. Najgluplji ward na svetu, ali je. Što nisam uzao, ja sam uzao dva puta W. Ja sam najglupi čovjek na svetu, nisam uzao E, ladno. Dobro, lepo ga poukujem ovdje. A da li moguće da me pogodio? Ja sam gridovo malo ovdje. Sad smo jednaki što najjače. Silos dole. Au bož. Čemu moja panika? Ovo je Delić, veliki otac. Ovo je Delić. Ovo je Delić glupan. Koliko je glup. Koliko je glup. Ja ne mogu da verim. Veliki otac, kakav glupan. Ne, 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 omašio sam krip. Jel ovo Delić? Jebate, koliko je glup lik. Ne mogu se setim. Ne mogu se setim da li je ovo Delićev akaunt na... Au, šta radim ja, burazeru. Nije mi dobro. Dobro, idemo ovdje da sam plejcamo. Okej, čemu ovo? Jel moguće ovo? Jel moguće ovo se ovo desilo? Da sam ja pulovo tu retagro skoro za dande.
Ajde, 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 bac. Gle, kako se kreće lik. Kako se kreće glupavo, brat. Možda mogu ga baitujem ovdje sa barijerom. Ajde, ajde, baci, baci. Ne, minioni! Minioni, ja sam se vratio minione, brat. Aj, ubite je, brate, šta je ovo? Šta je ovo, moram ja da rešavam, brate, sam ja tata igrice toki ili šta? Ajde, hukuj ga, hukuj ga. Bravo za huk, glupane, glup. Ovo je baš lošo što dajem, ali je. Prodajem refila, bo, ne ves. Nemoj, nemoj, nemoj. Dobro, zadržat će vevo, ekstra. A ovo maši kripa još nekog. Kako maši moje gripove, ovo je nerealno, vrat. Nema ulti, nema ulti, 10 sekundi. A mogli smo i bez toga. Ne, flashuj to! Dobre, bravo, bravo, glupi, glupi od Zed. Hoćeš, hoćeš, tako da mi pogodiš. Šta radi botlane? Botlane ništa ni uradio svojim. Ovo me ubijem s prve, what the fuck? I da udarim 100 jer će mikrofon da se sjebe, možda se već sjebo gotovo. Jebot. A nema šanse da je ovo delić, brate. Gluu! Šta je uradio lik? Neko jajte meni treba, Ludens. Nemam ništa. Šta radi naš botlane? Kako je ovo moguće da Soraka ode, brate, na pola čuki i da oni ne urede ništa?
Odošao, okej. Ua, me skino lik. Bra. Nesam mi da prođem od... Ne možemo nikog da ubijemo, jeeo. Gdje je Riven? No je. Au, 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 au. A zašto bi to uradili, brat? Kako je glupo ovaj Riven, jebo.
Gde su moji saigrači, šta rade ovo raz? Gleva šta rade, gleva. Kako je lošo jako, brad. Ja nemam ulti sad. Не, Лили, Лили, она сначала слил жарит, да, первый, потом суши там делал квест уже, он закончил квест, а Лили делал свой. Сейчас я убежал с суши, и я не знаю, в прошлый раунд я с Лили бегал, он ничего не делал. Nisam siguran da li je ovo Delić, iskreno. Mislim, nema šanse da je on realan. Zašto nema nikoga? Oni radi barona tu mena, okej. Dolazim da vam pomenem, ajde. Has one.
Okej. Što radi ova Caitlyn, ja nemam ovdje. Trolo je 100% bonus. Has been slain.
Koji ulti je vazveni? Se te pevali da uradi bordove, bravo. Ua su nas odradili bomba, vrate. Ne možeš ubiti s ovog, vrate, ima previše.